Nije čuo ništa, samo da znate. Pre toga nisam čula, pre toga mi nisam čula kiretaža. Radi se uglavnom o tužbi da matura povuče. Ne, čula sam o kiretažama, o abortusu, da više ne smem da idem. Pustite mi klip opet. Da, Karić je rekao ako ostaneš trudno slučajno, ako si ostala, pomiriš se sa Zolom. Rekao je da ne smem da idem na kiretaž. O ovom klipu se ne radi uopšte o tome, nego se radi o tome da ako je Miljana trudna, da će onda plati najboljeg lekara da abortira. Tako je. Ako se pomiri sa Zolom. To je bio kon... Ne, pusti sad priču, sad si totalno priču. Gde je Stefan? Nije, brate, nije tako bilo. Nije bilo uopšte ako se pomiri sa Zolom. Gde Karić? Karić je lepo pitao. Šta je, ako je Miljana trudna, ne rekao, rešit ćemo najboljim abortusom. Nije prvi put, kaže. Samo stio, pusti priče, priče ispod organa o meni, druže. Kad ne smeš ovako da ustaneš. Kad ne smeš ovako, priče ispod organa. Bilo, i treba te pričati ispod organa. Samo malo, ovako. Je tako rekao, ko sam ja rekao? Da, da, da. Nego je čekaj, bila priča, šta bre, priča čovek! Bila je priča pre toga da je on principijalan momak, da nema šanse da se vrati, da ovo, da ono, i onda sam ga ja pitao šta ćeš ako je zatrudnjala, znaš. I on je u tom momentu rekao, ne brini se ti, znam ja šta ću. I rekao, pa ja mislim da ona više ne sme da abortira. A šta ti je rekao, da to će biti najskuplji abortus? Da, to će, kaže, biti, to će biti najskuplji kao nešto. Zato što će je pustiti da pomisli da će ona roditi njegovo dete i onda kad bude to zabranjeno da se radi, on će da nađe najbolje lekare da se ti rešiš deteta. Ajde samo Miljana da te čujem, meni je ovo katastrofa, ja se ježim. Ja se prvo ježim, ti znaš da sam te ja osudio i narod te osudio kad si ono uradila. Ali imala si, sad kad vratim film, sa kakim se bakćeš i šta radiš, ovo svet nije čuo. Debra, izvini ovo što sam rekao za ispod Jorana, ali znam da je tako. Mnogo sam se razočarala, bez obzira što imam... Šta znači to će biti najskuplji? Ma, užas. Užas, sebo, ja sam ovog trenutka... Nije, nije tačno. Ja ovog trenutka završavam sa ovim čovekom za slavu mene. Šta ne puste, Bene? Više, ja kao da sam... Nije početak. Prvo, ne može da se desi nijukom slučaju da sam trudna. To je prosto nemoguće sa njim. To je prva stvar. A druga stvar, ovo... Ono kad si me pričao u pubu šta je pričao, ja ti nisam verovala. Ovo ovakvo poniženje mene, mene koju najviše na svetu voli, zbog famozne mene sa kojom je porodici rekao ili, ili, izvoli, sa mnom si završio, možeš da izlaziš, možeš da radiš šta god hoćeš, ja nisam neko... Šta si čuo? Evo šta je neko ko mnogo godine želeo dete i dobit će porodicu. Sa mnom, ovo se muškarac koji voli ovo da kaže. Možeš da izlaziš, možeš da rukuješ glavom, sve znam, evo sve. Juče je bilo... Znači ti lažeš, ti patološki lažeš, ti lažeš, a ne trebaš. U svetu ne može da izgovori ovako odvratne stvari. Ti si dečko, kompletni idiot, ja sam znao da si ti dečko, ali si debilčina, teška, kompletni idiot. Milane, ja ne znam više šta za ovog momka. Tako je, tako je. Bebi se, mi smo tebe čuli, ajde sam čuo druge ljude. Nećeš mi ljena sa mnom. Završio je sa mnom. Dobro da čujemo na temu, moram da kažem kako jeste. Ok, ne možete toliko da budu pušioni. Ajde neka prva se vrati makar. Ok. Juče smo raskinuli ja i Miljana. Nema to veze s tim. Takve reči ne možeš izgovoriti i da se raziđeš za ceo život. Dečko, ti kape to... Daj da čujemo tebe, Mina. Ne može. Imaš dvoje dece, druže. On ima dvoje dece, hvala Bogu, nek su živi i zdravi. Miljana je ovdje govorila da želi da ima bebu s njim. On ustaje ovdje i kaže da će... platiti najskuplji abortus i da će... Ma znamo, Milane, mi sve to. Ja i sam da smo juče pokušali nekako da dopremo, iako je on, samo da kažem. Dobro, samo da kažem, Milana, da. A čekaj, jesmo juče raskinuli. Ne može to tako, pa nije takav kontekst bio uopšte razgovor. Čekaj, raskinuli, nema veze. Tako je. Ali što si rekao da ćeš platiti abortus najboljim lekarima? Pa zato što imala tri pre toga kritična. Kaže, nije prvi put. Pa imala je tri pre toga i kritična su bila, jel' tako? Pa daj!